Neuobičajena vrsta pomoći, ali u svakom slučaju dobrodošla, pogotovo ako se uzme u obzir nestabilna cena naftnih derivata na tržištu. Donacija od 1000 litara goriva omogućit će da ustanova za decu Nada Naumović, prema rečima direktorke Slavice Otović, kontinuirano i kvalitetno nastavi da pruža usluge deci i njihovim roditeljima. Svaki vid donacije dobrodošao, ne samo nama koji radimo, već pre svega deci koja borave u njoj. Ovom prilikom želim da se još jednom zahvalim. Čestitam na otvaranju vaše pumpe, a sada i naše Petrolu u Kragujevcu, i želim dalje da sarađujemo i naravno Petrolu uspešan rad. Slovenačka energetska kompanija Petrol u Kragujevac donosi i nezvanične standarde Evropske unije po kojima se uspešnost jedne firme meri i prema tome koliko je humana. Ova kompanija u sredinama u kojima otvara svoje stanice kao društveno odgovorno preduzeće podržava korisne projekte i finansijski pomaže humanitarnim i socijalnim ustanovama. Sa tim Petrol želi da iskaže svoju društvenu odgovornost prema zajednici u kojoj posluje i tako i ostale kompanije pozove da se ponašaju društveno odgovorno naprem okolini u kojoj posluju. Kompanija Petrol u Srbiji posluje već 10 godina, a od 2006. počinje da razvija i sopstvenu maloprodajnu mrežu. Benzinska stanica u Kragujevcu nalazi se na izlazu iz grada ka Batočini.